Da li da upišem gimnaziju ili neku stručnu školu? Kako ne znaš? Ima vremena. Ne mogu sad o tome da mislim. Neću da razmišljam o tome. Mrzi me da učim. A kako možeš da ne znaš? Ja sam u tvojim godinama znala šta hoću. Kako da budem sigurna da baš to želim? Ako sad pogrešiš, ceo život ćeš se kajati. Ma pusti društvo, misli na svoju budućnost. Srednja škola nije obavezna. Nisam znao. Kako ti je sve jedno? Neću da razmišljam o tome. Šta da radim ako moji budu protiv toga? Dobro razmisli. Ja sam u tvojim godinama znao. Samo neka prođe. Pusti društvo. Kako možeš da ne znaš? Kako da se odlučiš? Aj ne smaraj. Zdravo, zdravo. Nalazimo se u posljednjoj emisiji ove sezone. Znam da ste tužni. I baš je brzo prošlo tih 20 emisija. Znam šta smo sve radili. I kuvali smo, i brali smo grožđe, i sklapali smo računarske sisteme, razklapali smo klime. Čak sam i robotu dala ime. Se sećate li za Bete? Dobro, ali morate da priznate da je i vama i meni najlepše bilo kao i sada. U prirodi. A gde smo to bili u prirodi kad smo se šetali vinogradima, brali grožđe, kuvali? Se sećate i Riga? Sad ćete se podsjetiti. Imate dosta hemije. Da. Pa dobro, ali pa mislim, morate to da mora, znate. Da bi znali kako da napravimo vino. I pretpostavljam onda kad je matura, svi idu na matursko veče, a vi sednete u vaš vinograd i pijete vino koje ste vi napravili. Pa! I nema ništa lepše od toga. Evo reci mi... To je svakako lepo. Šta ti misliš, šta ćeš posle smera raditi? Jel imaš neku ideju? Pa imam. Želela bi da budem sommelier. Mm. To mi je onako... Ajde malo nam to objasni, nisam sigurna da baš svi znamo šta je sommelier. To neka francuska reč ima taj prizvuk, sommelier, jel da? Pa, to je zapravo osoba koja pravi vino i koja se bavi time. I mene je to iskreno privuklo i baš bih želala da upišem fakultet i da budem posle sommelier. Znači, voliš vino, voliš da preporučuješ dobro vino? Da. Dobro, dopada mi se onda kad odemo u neki lep restoran, u neku lepu vinariju, pa ti dođeš, Valerije, i kažeš preporučujem vam, u zavisnosti od toga kako volite, jel tako? Pa želela bi time da se bavim. Valerija, ajde da ja tebi pomognem i da sada više ne pričamo, nego da se bacimo na posao i zasučemo rukave. Sad ja nemam, a kaže, mogu da tu rukam? Pa možeš, samo pazi na pčele, pošto ih ima dosta, pa... A dobro, pčele, to je sve priroda, jel pa, tako? Pa, da. Viš kako dolazim nespremna, bitno je da sam ponela grozd da jedem, pa da. A ne prosto, a daj pa ti meni uzbereš jedan, pa da. Može. Ja mislim da ću ja biti mnogo korisnija ako budem jela i pravila ti, bila ti moralna podrška nego ova fizička. Jo, pa ti mogu i ove veće ako budeš želela. Ne. Da vam oberem grožđe pa posle kažete zašto ne imate vina, a znate ona Mila nije mogla da prestane da ga jede. Evo, ovdje imamo pastrnku, znači koja je iznutra... Pastrnka, da. Očistili smo. Očistili iznutra, skroz od iznutrica, izvadili škrge, posolili je, stavili malo limonov sok. Pripremili je skroz. Pripremili je skroz, da. I šta je ovo sad? To je panir masa koja se sastoji od pšeničnog brašna, od kukuruznog griza. To je ono što je onako hrskavo kad jedeš. Jeste, tako. Dobro, i mi sad nju stavljamo u to. Da, ide još i aleve paprike, čisto zbog boje, i malo soli. Fantastično. Da. Kako ti to profesionalno? Treća godina, a koliko imate godina? Četiri godine. Četiri godine, da. I šta se dešava tek posle četvrte godine? Posle četvrte, pa većina odmah nastavlja da radi dok neki idu na gastronomiju da usavrše to što su zapravo ovde tek počeli. A šta ti planiraš? Planiraš da se zaposliš? Ja planiram da se zaposlim, pošto iskreno po mom mišljenju više mi znači iskustvo nego neko da. Dobro, svako ima neki svoj osjećaj šta mu je bolje i šta mu više znači. Mogu ja da probam sad? Može. A čekaj, sad ja treba da stavljam ono što tršti. Da, ali to je ovako. To ćeš ti, ja ću da stavim, jel sad mogu ovako da uzmem? Može. Jel živa nije, malo? Nije. Znaš kako je, meni jednom ja sam tako pokušala da pravim ribu i stavila je u neku kutiju i onda sam upoletela. Da, rešava se to često. Sad se da. Dobro, i oka znači, maša. Lepo da. I glavu se, a što je niste skinuli glavu? Zbog izgleda najviše. Da, pa mi još se ne stavlja jabuka u sve to skinjem. Dobro, a što ti najviše voliš da kuvaš? Jesi kao mali volao da kuvaš, pa si zato pisao smjeri? Da, jeste. Uvek sam volao i mami da pomažem i
sve, tako da... Pa to je divno. A i ona se time bavi, tako da nastavljam njenim stopama. Porodični posao. Pa da. Bili smo u raznim stručnim školama, gimnazijama, samo da bismo otkrili šta je to što se baš vama dopada i ono što baš vama odgovara. Ali imam utisak da su đaci bili najiskreniji u umetničkim školama. Ipak oni moraju da budu posebnih sposobnosti i talenata da bi to upisali i kasnije studirali. Zato su bili najiskreniji. Ajde da se podsjetimo tih odgovora. Izvini što te prekidam, ali ja prosto ne mogu da izdržim, a da te ne pitam šta ti sad radiš. Sviraš ili pevaš, zagrevaš usta, kako, šta se dešava? Pa u suštini, to je tako reći, upevavam se. Aha. Dakle, zagrevam, tako reći, moj aparat, moj instrument. Tvoj instrument je zapravo tvoj glas. Tako je. Znači ti si smer solo pevanje. Da. Dobro, i čekaj, koja si godina solo pevanja? Četvrta. Četvrta, znači maturanci. Da. Ali znaš mi nešto starije. Pa to je zašto sam već jednu srednju završio, teoretski smer. Mislim, muzički teoretičar i na akademiji umetnosti sam studirao muzikologiju i tamo sam isto četvrt. Znači ti paralelno ideš na fakultet i u srednju školu, da. Kako to zbunjujuće. To je jako bitno da oni koji sada hoće da upišu srednju školu mogu treba da znaju da kad završe tu srednju školu upišu neki fakultet, mogu da se vrate u srednju školu i da završe neki drugi smer. Da. Sti. Sti. Češ možda ti da probaš? Jel bi bilo dobro da se tako sramotim pred ovolikom širokom narodnom masom? Ajde da probamo nešto. Ajde. Ja baš nisam mnogo vešta, tako da nemoj mnogo od mene da očekuješ. Može ovo. Može. Ajde probamo. A ti ćeš da mi sviraš, ja ću da probam. Jo, ajde, sad me trema uhvatila. Dobro, ajde. Da. Blizu, možda za oktavu niže. Sada znam gdje sam došla. Jeste, ti si mi rekla da imate i crtanje i vajanje. Mogla sam da pretpostavim da ću te sresti. Onda ne moramo da se upoznajemo, možemo da se pozdravimo kao stare drugarice. Šta mi sad ovdje radimo? Vajamo nešto, oblikujemo. Da. Šta se ovo bura je rakije unutra? A ovdje je glina. To je glina, to ima više logike. Da. Dobro. I tu sad glina se tu postoji unutra, jel? Da. Ja, ovo izlepo blato. Sada, pošto, da li bi ti htjela da napraviš nešto? A čekaj, šta mi sad radimo? Sada, mi trenutno u razredu radimo, pravimo medalje poznatih ličnosti. Mhm. Kao neki zlatna medalja za pevanje. Je li tako nekako? Na primjer, da, mi sad trenutno pravimo naučnike. Treba prvo da ih nacrtate? Da, prvo ih nacrtamo, uredimo skice koga ćemo da radimo i onda posle toga pripremamo glinu i počinjemo polako da pravimo. Pa zato vi imate i crtanje i vajanje, jer onda morate da znate da crtate. Da, za sve su skice bitne. Tako je. Dobro, i sad vajamo. Je li to sad onda krajnji proizvod? Kad izvajamo, to je to. Uradili smo posao. Da. Dobro. Šta, ovo čini mi se da ću ja morati da zastučem rukave. Dobro. Nećemo se tući, nego ćemo da vadimo glinu. E, sada samo uzmeš glinu. Uzmem je. Uzmeš glinu. Dobro. Ti tako malo uzmeš, dobro. Uzmeš glinu da bi imala dovoljno sada da vajaš. Malo je pritisneš. Dobro. I onda... Dobro, možeš da im baciš. Udarim. Jušte, to je dobro kad si besan, onda možeš sav bez da izbaciš. Pa da. I tako je bacaš po podu. Hoćeš ti da probaš? Hoću da uzem svoju. Hoću ja nešto da napravim, da posle mogu da se pohvalim da sam vajala. Jel ovo dovoljno? Jel treba da budem agresivna? Da. Aha, pa to je odlično, to neće biti problem. Čekaj, stani, sad ja sam to, vidiš. Uzmeš i pritisneš dosta. A to tvoje sad lepše izgleda. Dobro, pritisnem, ovdje sam imam neke grudvice, nešto. I šta sad? Sada je... Je li baš ima neka tehnika za bacanje? Bacač gline, nova disciplina. Je li to prejako bilo sad? Nije. To tako treba baš da bude. Još to, dobro, kod da se tučemo, ali se tučemo. I onda je ovako gnječim. Da, i samo baciš. Dok se ona ne sjedini ovako. Kažu, umetnost je nežna, mekana. Ma šta je nežno, to se sve baca. Čekaj, sad ću da isprljem rukave. Nije ovo nežno, ali boš agresivan jedan posao.
moram da priznam da nam je najizazovnije bilo u takozvanim muškim školama, gde je prava retkost naći devojku. Ali, ono što je sigurno da oni jako vole svoj zanat i da devojke mogu da se snađu u tim školama. Pa jeste, bili smo i na smeru robotike i administratora računarskih mreža i nije to tako bauk ni za devojke. Ali oni su sigurni u svoj zanat i vide sebe u budućnosti kako to rade. Ajde da se podsjetimo kako su to oni nama pričali. Ovo su blankerice i one služe Makarice? da se blankerice. Blankerice, ispravi me, tako je. One služe da se skine da spoljašnja izolacija. Aha. I sada odavde otprilike možeš da staviš ovako. Evo pokušaj. Evo ja sad isječem. A do ovog slova ima tu nekih slova, ja sad ovako to gurnem, a meni neće. Mora da ovo pritisneš. Aha. E. I sada samo držiš kabel. Dobro. I ovo okrećeš samo. I to je najlakše što možeš da uradiš. Tako? Da. E, sad bi trebalo da je dobro, možeš skinuti. I to je tako lako. Da. I? I sad da uzmeš, moraš da spalaviš. Što je to lijepa linija? Onako i možeš samo skinuti. A, vidiš, kao čepić neki. Da. I sada imamo ove žice su upredene. A ja, pa tu ima hiljadu boje, pa to su dugine boje, šta je to? Upredene su zajedno da bude, da ima manje smetnji. I sad mi treba da ih razvežem. Da. Kao u neku sada... pletenicu. Pošto sam volela i hardware i software i sa sve da radim sa svime, da mi cijela misterija računara bude objašnjena. Svaka čast. Odlučila sam da upišem ovaj smer. Pa to su ozbiljne želje. Naš ljudi uglavnom vole fiziku, matematiku, ona voli softvere, programske neke, šeme, AB sisteme. Jel' dobro sad to? Da. I sada kad smo to uradili, uzmemo tester. Možemo da probamo, ajde, kakva neizvesnost. Evo, ubaviti ovaj. I šta, gde sad ga stavim? Ovde. A te rupe su meni uvijek bila najveći problem. Gde to treba da ide? E. I sada ovdje imamo... No ništa nema, pa ovo nije dobro. Pa nismo ga još uključili. To je zbog moga... Aha. I sada gledamo da li idu jedna sa drugom. 2, 2, 3, 3, 4, 4. I sada moramo da vidimo do 8, da li će sve da se ukaže. Ma, ovo će sigurno. Evo ga. Evo, ja, uspeli smo. Bravo, položili smo ispit. Odlično. Baš mi se dopada. Sad mogu da kažem da sam pobedila ovaj ruterčić mali. To je tester. Tester. Dobro, mali tester. Ja sam pitala tvog druga da mu dam ime. Nisam znala da je bager, mislila sam da je makar neka ruka, noga, lice, nešto. Ali može i bager da ima ime. Može. Ajde da mu smislimo neko ime. Kako mu niste dali ime, morate da ga volite, da bi... Ali sa njim idete na takmičenje? Da, sa njim idemo na takmičenje. Pa to onda vaša beba. Može da se zove Elizabeta. Može, nazvat ćemo ga Elizabeta. Elizabeta, eto, hvala ti, ja sad sam počastovana. Dobro, ajde da se ne glupiramo. Pusti ga da vidim kako to radi. Jao, evo ga, krenuo je. Vidi ga, vidi ga kao pravi. Aha, evo, kreće se. A ovako isto na takmičenju treba da se ponaša? Da, isto ovako treba na takmičenju, da prati liniju, da. Ovo je crna glavna linija, pod njoj treba da ide. I onda ona tako ide okolo. Da. Mogu ja da je pratim, bravo, Elizabeta, baš si dobra. Dobro, a šta je ono što vas drži ovdje u školi? Ovakve stvari, jel to jako dobro osjećaj kad samo neke brojeve vidite na kompjuteru i onda vam se pojavi ovako jedna mlada bager dama koja vam obavlja zadatke? Da, dobar je osjećaj kada vidite da nešto što ste napravili i programirali je zapravo radi. To je ono što nas drži ovdje. I za kraj jedna poruka od Ilona Maska. Kaže... Ljudi treba da slede ono oko čega su strastveni. To će ih usrećiti više od bilo čega drugog. Zato poslušajte ga. Sledite svoje snove, nađite ono oko čega ste strastveni, uzmite to i ne puštajte. A do sledeće sezone novih izazova i novih emisija, vidimo se.